pokretno đubre, pokretno toalete, iskreno svaka situacija na današnji dan je mučna. Dobro reči. I evo ima i dole još pokretnih toaleta. Možda je bolje da idemo kako treba od sutra. Još pokretnih toaleta. Gde su kante? Evo, tu su kante, ali očigledno da ljudi koji podržavaju Aleksandra Vučića nisu mogli da, recimo, uzmu flašu i urade ovako jednu stvarčicu. Evo, ja ću vam to prezentovati. Evo. Ovo je očigledno bilo teško, ali dobro. Predsednik imao obraćanje u kojem je govorio o pristojnosti. Evo, imamo priliku da vidimo pristojnost.